U Surduku, selu koje se nalazi u opštini Stara Pazova, upoznali smo dve porodice koje zajedničkim snagama održavaju farmu koza i prerađuju mleko u sireve. Naime, na porodično imanje su se prvo vratili Tanja i njen sin Ivan, koji ima cerebralnu paralizu, a pre nekoliko godina njima su se pridružili Petar i Viktorija, koji boluju od iste bolesti. Priču nam priča Marija, Tanjina ćerka, koja se sa svojom ćerkicom i suprugom uskoro također iz Zemuna seli u Surduk. I nama je na početku sve delovalo konfuzno, te smo zamolili Mariju da nam ispriča kako je zapravo nastala zelena plantaža Iva. Ovo je sve nastalo kao mamina ideja da i brat Ivan ima ispunjen život, pošto brat ima cerebralnu paralizu i nakon što je završio osnovnu školu i mama je prestala da radi i preselila se sa njim na porodično imanje i rešila da napravi neko gazdinstvo gde će on imati stalno zaposlenje nekog, gde će stalno nešto raditi i život će mu biti ispunjen. Kako su se oni preselili, tako su je raslo imanje, pa smo prvo dobili zasad lešnika, pa zatim jednu kozu, dve koze i evo sad imamo stado od 25 muznih koza i 40-ak jarića, tako da je tako krenula priča od početka. Naši Pera i Viki koji žive sa nama, oni su isto ljudi iz sela, isto imaju cerebralnu paralizu, imaju ćerkicu Teodoru i nešto smo se prepoznali i rešili da zajedno dalje gradimo ovu celu našu priču. Na farmi svi imaju zaduženja, svi aktivno učestvuju. Zapravo, svi su korisni i svi doprinose, a to je ono što je najvažnije, ističe Viktorija. Ona smatra da je veoma važno da se osobe sa smetnjama u razvoju aktivno uključe u svakodnevni život. Meni znači mnogo i odlično se pokazalo zato što svi radimo onoliko koliko možemo. Nema znači nikakve, da tako kažem, diskriminacije. Sve funkcioniše besprekorno kod nas. Tako da, mnogo mi to znači. I svima nama, osobama sa invaliditetom, aktivnost u svakodnevnom životu mnogo znači. Cilj je bio da ljudi sa smetnjama u razvoju pronađu svoju svrhu, jer svi imamo želju da budemo korisni i da je naš rad prepoznat i cenjen, tako i oni. To smo prvo prepoznali kod našeg brata, u stvari ja kod svog brata i mama kod sina, pa smo onda to preneli na ostale ljude. Od kako su Viki i Pera tu, oni su počeli da rade stvari koje nikad pre nisu radili i mislili su da ne mogu, tako da eto, to je za njih onako lični napredak, a oni stvarno urade posao. Znači, nije poenta da bude privid urađenog posla, nego da oni stvarno urade posao i da su oni zadovoljni što su nešto stekli svojim radom. Tako da u principu osjećaj korisnosti i doprinosa celoj zajednici, ono što je nama bio motiv, a sve ostalo u stvari nus proizvod. Ova skladna ekipa je puna emocija koje su pretočene u njihove proizvode, a zaista daju sve od sebe. Proizvode je veoma ukusne sireve, a njihov trud se isplatio, što dokazuje i veliki broj mušterija. Imamo uređenu prostoriju u siranu gde radimo preradu mleka, proizvodimo razne tipove sireva, mladi sir, zreli sir, sir u koturu, običan sa raznim aromama, kačkavalj i imamo kefir kao napitak i naravno surutku kao nos proizvod sirenja. Što se tiče plasmana, za sad imamo sreće, plasiramo, uglavnom prodajemo online ili na preporuku, tako da nam se ljudi sami javljaju, pravimo spiskove poručbina pa onda po redu ko je kad naručio, uglavnom dobije svoje proizvode. Nemamo sad veliki zastoj da ne možemo da plasiramo proizvod. Osim sireva, naši domaćini imaju i glistenjake. A s obzirom na to da se Surduk nalazi blizu Dunava, pecaroša i te kako ima. Ja volim da kažem da mi imamo jedan zatvoren ciklus proizvodnje, jer imamo koze koje imaju nešto, koriste hranu, zatim prave đubre koje prave i to se zatim prerađuje u stvari u kompost. To je, za to nam služe glistarnici, imamo tri glistarnika i kompost se posle prodaje kao humus, to jest kao đubrivo, a gliste su nam u stvari nus proizvod i njih prodajemo pecarošima za pecanje. Imamo dve radnje koje snabdevamo
glistama, one se pakuju u kutijice, 50 glista ide u kutijicu i tako se prodaju, za to nam je Vikica uglavnom zadužena, ona je glavna za pakovanje glista, tako da eto. A tu je Dunav, tu su pecaroši. Tu je Dunav, tu su pecaroši, dolaze ljudi, to smo počeli od prošle godine da rade, dolaze, setili su nas se opet, tako da imamo i redovne mušterije. Na zelenoj plantaži Iva nalazi se i zasad lešnika koji je u 12. godini, te i on ovoj zajednici donosi neki prihod. Inače, naši domaćini su osnovali i udruženje građana, ali cilj je da ovo preraste u jedno socijalno preduzeće. Međutim, birokratija je prva prepreka ka ostvarenju tog cilja. Socijalno preduzeće je preduzeće koje svoj profit koristi za neko socijalno pitanje. U ovom slučaju imali bi zaposlene osobe sa invaliditetom koji bi normalno imali doprinose, platu i sve ostalo, kao i bilo koje drugo preduzeće. Samim tim što su zaposlene osobe sa invaliditetom, naš učinak ekonomski bi bio znatno manji. Kod nas u zakonodavstvu je prepoznat termin socijalnog preduzeća, ali ne bismo imali nikakve olakšice u smislu doprinosa i nameta koje ima bilo koje drugo preduzeće, tako da nas to malo koči da bismo se registrovali baš kao preduzeće, jer smo još uvek mali i ne bismo bili dovoljno samoodrživi, iako je nam stvarno cilj da jednom momentu budemo potpuno samoodrživi i da ne zavisimo ni od kakve pomoći države, ali još uvek nije tako. Zelena plantaža Iva će se širiti, kažu naši domaćini. Cilj im je da imaju 50 koza na muži, tako da su sada praktično na pola puta. Želili bi da sistem prepozna ovaj vid zaposlenja osoba sa smetnjama u razvoju, te da i oni dobiju malo vetra u leđa, kako bi na sigurnijim osnovama nastavili da razvijaju svoje ideje. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.